Zdravo, Zlato. Zdravo. Recite mi, kako se ova godina razlikuje od svih ostalih? Koliko vam je donela, odnela? Pa ja mislim da nisam jedina koja će u ovo reći. Naravno da je ova godina odvratna. Znači, mislim da ne postoji ni jedan čovek na ovom svetu da neće isto ili slično reći. Naravno, zdrava mi je porodica, zdravi smo svi, živi, hvala Bogu. Ali ovo stanje izgubili smo mnogo ljudi, mnogo poznanika, mnogo prijatelja. Mislim, sve vam je jasno i jedva čekam, brate, da prođe. Da vam nedostaju nastupi? Pa mislim, u principu i da i ne. Da ti iskreno kažem, ja sam to malo i smanjila i pre toga, tako da nešto mi nedostaju, ali ovo stanje je bez veze i onda onako tužna sam, ne zbog nastupa, nego sam tužna zbog ljudi koji su otišli, sad. Šta biste poželjeli sebi i drugima u novoj? Samo da prođe ova godina, pa ćemo lako da dođemo do iduće godine, evo još malo, hvala Bogu, ulazimo i samim tim razmišljamo da će nam biti bolje, je li tako? I da će Bog da tako bude, znači najviše tog zdravlja bih poželjela prvom sebi, svojoj porodici i naravno svim ljudima na ovom svetu, jer evo, videli smo i sad i ne treba ni da nam se dese ovakve stvari pa da shvatimo da nam je ipak zdravlje na prvom mestu, ali eto, mislim da nam je i ovo još veći dokaz da je ipak zdravlje, zdravlje, zdravlje pa sve ostalo. Hvala.